znaš, što si rekao, ćemo možeš kurec u nju. Da, rekao. Što ću ti jebati mamu u stebi? Da, ne. Što ću ti jebati, šta ćeš? Mor! Mamo! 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 Drži me, jebote! Mamo! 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 Mamo, stani, molim, ćeš pokreći! Ona mene provocira, jebem te usta! Smrade jedan! Jebem te usta, smrade jedan! Jebem te usta! Udari ovo u facu, jebaću u mamu zovu. Pa ja se branim, naleti na mene! Bacite ovaša jednu! Udario me tvoj brat, jebem neki mrtvu mamu, piću! Pa jebem te usta, smrade! Košaru jedan! Jebem te usta, smrade! Mamo, zbog mene, stani, Marko! Kurvo jedna! Kurvo jedna! Jebem ti tijama! Jebem ti tijama! Stani, stani! Ubiću ga, batim napolje. Udari me u glavu, ubiću ga. Pička, udari me ovako u glavu, ubiću ga. Pec! Ne mene, on je mene napao. Peca ga nije piknula. Ja sam udario sam ga. Udario sam. Jesi ga udario, ali... Hoće kaže neku da me ne provocira više. Pravi njemu probleme. On kao moj drug na mene ne sada... Ona je krivo, viš da je napravila svađu. Posle kažeš da ja pravim svađu. Rekao da ti veruješ. Ona je napravila svađu. Ološ je jedan najveći. Kad sam ja rekao da sam... Ja rekao da ću da obješem kurac. Šta je rekao Patru ti danas za mene? Šta priča ova jeba? Šta je rekao Patru ti? Da se ti uvlačiš njoj, da nema... Verujem. Odmah zalepim šamari u kurac, pa me diskvalifikuj. Neće. Mogu ja ti kažem? Stani, kako to? Stani, slušaj me sad. Nemoj da vređaš nju.